Svesni smo da ako želite da imate lepo i zategnuto telo, ne morate samo da idete na vežbanje. To ponajviše znaju žene koje imaju mnogo obaveza i ne mogu sve da ih uklope u toku jednog dana. One najčešće pribegavaju nekom od estetskih tretmana koji mogu da vam pomognu u preoblikovanju figure. Acoustic wave terapija je terapija udarnim talasima. U estetskoj medicini se koristi za smanjenje masnih naslaga i celulita. Radi po principu toga da ti talasi kada uđu u tkivo faktički bude ćeliju. Odnosno, teraju je da se, uslovno rečeno, samo izleči. Odnosno, sve se vraća na neki početni nivo kako je bilo. Na taj način se pospešuje lipoliza, to je smanjenje masnih naslaga. Pospešuje se limfotok. Na taj način se izbacuju toksini iz organizma i višak vode i pospešuje se venska cirkulacija. Da li postoje neka ograničenja u tretiranju tela ovim aparatom i koje sve regije na telu ovaj aparat tretira? Tretiraju se sve problematične regije na telu. Znači, tretiraju se one regije koje su osobi problematične. Muškarcima je najčešće problematičan stomak, odnosno gornji deo tela, a kod žena su najčešće problematični bokovi, i noge, i zadnjica. Tretira se baš ono što je problematično, u tome jeste dobra stvar. Međutim, kod osoba koje imaju svuda pomalo viška, može da se tretira sve. Znači, mogu da se tretiraju noge, zadnjica, stomak, struk i ruke. Kod muškaraca čak može da se tretira jedan deo grudi, kod žene to zbog objektivnih stvari nije dozvoljeno. Koliko tretmana treba da se radi i kojim ritmom? Preporuka je da se rade dva tretmana nedeljno sa minimum dana pauze. Između tih tretmana organizam radi svoje. Terapija je bezbolna. Eventualno se može desiti da u početku bude malo neprijatnija, ali to se jako rijetko dešava. Najčešće ljudima prijatna, čak se dešava da ljudi zaspu u toku terapije. Šta je krajnji vremenski rok kako bismo bile zadovoljne našim izgledom na plaži, recimo, a da postignemo neki zadovoljavajući efekat ovim tretmanom? Potrebno je minimum 8 terapija, maksimalan broj terapija je 15. Posle 15 terapija mora da se pravi pauza od 3 meseca. Međutim, posle završene poslednje terapije, organizam radi svoj posao, odnosno to što sam rekla već, samo izlečenje, traje još mesec dana. Tako da je pun efekat vidljiv. Vidljiv je on sve vrijeme u toku terapije, ali pun efekat je vidljiv tek mesec dana nakon poslednje terapije. I nakon poslednje terapije, bilo da je to 8, 12 ili 15, u zavisnosti od toga koliko tretmana je osobi potrebno, potrebno je napraviti pauzu od 3 meseca. I nakon toga je moguće nastaviti tretman, međutim, u toku ta 3 meseca dozvoljeno je raditi druge tretmane. Presoterapiju, LPG, masažu, mezoterapiju, sve je dozvoljeno raditi, samo treba napraviti pauzu sa shockwave-om.